Kaj imaš, ti si sad smisli? Ne, ovi. Kaj ti juriš? Ne. Fuck! Kako se zaglusio? Duplo duži. Duži. Ne plaši me tak ja. Ja sam išao trčat van debilo, a ti me udariš. Au, Isuse Kriste. Ja skoro si mi oko skopao debilo. Ne, fakat ne mogu. Okreni se. Kako se stvori? Daj še sam špritom. Daj, ne. I onda mi ti reci da se ne mre teleportirat. Viš da se teleportira i ovak, samo rijetko. Surprise, motherfucker! Okreni se.